Ti nemaš jedan izostanak? Nemam. Odličan si, bez četvorke. Bez i jedne, gospodine profesore. Ne viđaš se po gradu, kafanama? Ne, gospodine profesore, ja samo znam za put škola kuća. Velimire, to je nepodnošljivo. Ne shvatam vas, gospodine profesore. Školovanje se po pogreškama pamti, Velimire. Ne razumem. Svima vama sam dao pravo na pogrešku. Jedino sve ti sve izbjegao. Jesam li ja za to toliko kriv, gospodine profesore? Nisi, ja sam kriv. I oprosti mi što ti na vreme nisam rekao kad još postojala mogućnost da to promeniš. Velja. Devojke, sada će nam se pridružiti mladići iz prve muške gimnazije. Da bi osnovali prvo mešovito pevačko društvo. Ja se nadam da oni vama neće dosađivati. Ne, pa nikako. Zašto? Uzmite ovo klupko. Klupko? Šta će mi? To je vrlo opasno sa tim klupkom. Ali je vrlo lepo. Priznaćete. Nema police. Police. S ove strane treba da bude polica i s ove strane bude polica. Onda leti ja tu držim višnje, trešnje. Na jesen držim kruške, jabuke, šljive, dunje, grožđe. A ovde na vratima treba da bude jedna rupa u obliku srca. I onda ja, kad sedim ovako, volim da pljuckam kroz tu rupu. Pljuckam i uživam. Život nije idealističan roman. Jel se slažeš, Milorade? Sa čim? Da život nije idealističan roman. Imaš pravo. Život može biti i pesma. Šešir na vidiku! Patroti, mirno! Rajiću, alase! Skidaj kralja! Pozdrav profesoru Vujiću! Priči ovoj nema spora, gimnazija otkad posta, nije bilo profesora, kao što je Vujić Kosta, sa pojavom i u svemu, bio čudak da se pamti, ovu ljubav prema njemu, prve muške maturanti, za dobru je šalu znao, anegdota ima niska, nemački je predavao, bio ličnost istorijska, nemački je predavao, bio ličnost istorijska. Čitao sam ti pesme. Imaš dara. Šta te boli? Ono što boli i vas. Što je bolelo i Đuru Jakšića, što boli Vojislava. Sve rane roda našeg. Za to nema doktorskog leka. Ja sam došao pesniku po recept.
da napišete jednu pesmu posvećenu Đuri Jakšiću. A u koju svrhu? Vidite, mi, maturanti prve muške gimnazije, spremamo dobrotvorno slavlje u korist Đurine porodice. Želja nam je i da slavlje otvorite. Ne znam koliko sam vam ja za to pravi. Ima tu drugih. Kada ste vi u Beogradu, nema drugih. Dobar dan, gospodine direktor. Dobar dan. Dobar dan, gospodine direktor. Dobar dan, ne gnjavi. Dobar dan. Dobar dan, gospodine direktor. Dobar dan. Kuda, mladić? Suvišno pitanje, gospodine direktore, već sam u školi. Danas je ponedeljak, zar ne? Ponedeljak, gospodine direktore, opet po ko zna koji put. Naravno. A ponedeljkom đaci pozdravljaju svog direktora i direktor pozdravlja svoje đake. A ti si, mladiću, izgleda to zaboravio. Dobar dan, gospodine direktore. Neće moći. Idi na kraj reda. Pa kad stigneš na red, ja ću ti odgovoriti. Dalje. Dobar dan, gospodine direktore. Dobar dan. Dobar dan, gospodine direktore. Dobar dan. Dobar dan, gospodine direktore. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Stani. Mladiću, što ne staneš u red? Ući ću opet posljednji, gospodine direktore. Dalje. Hajde. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Dobar dan, gospodine direktore. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, gospodine direktore. Dobar dan. Dobar dan, gospodine direktore. Dobar dan. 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 Cviću. Hoćeš ti da pozdraviš svog direktora? Svakako. Dobar dan, gospodine direktore Kozarac. Idi bez traga, Cviću. Ko nema zaključenu ocenu iz nacionalne istorije? Branislav Rajić. Priđi malo. Da li ti to iskazuješ poštovanje prema nacionalnoj istoriji ili možda prema meni? Sad ćemo mi odmah utvrditi da li iza toga stoji odgovarajuće znanje. Znaš li čiji su sinovi bili Mutimir, Strojimir i Gojnik? Mir? Mir. Kada se posle Mutimirove smrti u Srbiju vratio odbegli Petar Gojniković? Navedi mi godinu. Ne znaš. A koje ono godine Časlav Klanimirović sa svojim drugovima prebeže iz Preslava u Rašku da obnovi otadžbinu? Daj mi godinu. Ne znaš ni to? Nadam se da ćeš bar znati godine u kojima je za vreme vladavine Nemanjinog brata Miroslava pisano naše ćirilično evanđelje. Daj mi godinu. Ne znam. Mir, tišina, hoćete da odem kod direktora Kozarca? Sada smo shvatili da je to tvoje papagajsko kinđurenje i majmunsko kliberenje imalo neki cilj.
neku posebnu demonstraciju. Zato ćeš dobiti jedinicu, marš na mesto, pa se tamo kliberi. Ima li neko pametan da kaže nešto na ovo? Kaži, Prodanović. Nisam siguran, ali mislim da je mom drugu dojadilo što vi stalno tražite samo znanje imena i datuma. Molim lepo, a šta bi gospodin? Ne znam, možda misli da je važnije razumevanje istorijskih događaja nego datum kad su se dogodili. Najbolje da on to sam kaže. Izgleda da se on slaže. Daću ja njemu njegovo slaganje. Baš me briga. Datumi ima da se znaju. Mir. Morate ih znati kako ih ja ovako mator znam. A znate li ih vi baš sve? Znam. Ko je te rekao? Izvolite, gospodine profesore. Izvolite. Gospodine profesore, izvolite. S'il vous plaît, monsieur professeur. Qu'est-ce que c'est? C'est une invitation. Oh, merci beaucoup. Bravo. Izvolite, gospodine profesore. Prodanović, što tu radiš? Delim pozivnice, gospodine profesore, za maturantsku svečanost u slavu Đuri Jakšiću. Pa što ti deliš, mislit će da opet nešto demonstriraš? Do sada poziv niko nije odbio. Jeste pozvali direktora Kozarca? Nismo još. Njega ste trebali prvog da pozovete. Izvolite, gospodine direktore. Dobro jutro, direktore Kozarca. Gospodine profesore Vujiću, izgleda ćemo opet imati demonstracije. Dođite u moju kancelariju. Što ti rekao? Izvolite. Šta je to? Pozivnica za maturantsku svečanost u slavu Đuri Jakšiću. Đure Jakšića. Lepo. Kakve demonstracije? Nema toga, povuku. Ima. Opet priređuju neko slavlje u Narodnom pozorištu. Nije to nekako slavlje, to je dobrotvorna priredba u čast našeg velikog Đure Jakšića, a za pomoć njegovoj siromašnoj porodici. Šta ja da radim s ovim? Vi? Pa vi treba da ste ponosni što imamo tako dobru i osjetljivu decu. Kolega Vujiću, znate vi da mi upadamo sad u jednu nevolju sasvim nepotrebno. To se mora otkazati. Sve. Neko traži? Pa tražit će. A onda ću ja biti kriv. Znate li vi da je Đura Jakšić bio osuđen na Drinskom frontu zbog one pesme Padajte, braćo, plinite u krvi? Znate to? Da. Sva sreća, otišao je Bogu na istinu, pa nije odslužio tu kaznu na našu bruku i sramotu. 10 godina je prošlo od njegove smrti. Sad ga možemo slaviti. Vaše veličanstvo, pre svega, hvala vam što ste me odmah primili. Dobro. Ovdje sam povodom slavlja, a u čast Đure Jakšića. To sve da bude dostojanstveno. Tu je i moj ugled u pitanju. Vaš ugled pre svega, vaše veličanstvo. A ako treba, slavlje možemo i zabraniti. Da zabranimo? Da. Ja neću da to bude zabranjeno. Hoću da sve protekne u najboljem redu. Molim vaše veličanstvo. Ja sam kralj Srbije koji je Đura Jakšić pevao. Zar bih ja zabranio onoga koji je veličao Svetoandrejsku skupštinu koja je vratila vlast dinastije Obrenovića? Meni se učinilo... Zar bih ja zabranio onoga koji je opevao slavu i stremljenje kneza Mihajla? Onoga koji je ispevao srpsku konačnu samostalnost? Znate, vaše veličanstvo, oprez. Uostalom, zar ti stihovi nisu stajali pre 10 godina na slavoluku ispred kojeg smo svi prošli? Slavit ćemo ga, vaše veličanstvo, to sam i mislio. Samo... Znam. Ajde, oprezan si. Dobrog sam ja direktora prve muške izabrao. Ne treba se bojati mrtvih pesnika, nego ove žive, njih treba držati na oku.
I hoću da budem prvi dobrotvor na tom slavlju na kom ćeš me ti lično zastupati. Biću počastvovan, vaše veličanstvo. I da, na kraju, da se igra kraljevo kolo, a ne kolo kraljice Natalije. Oko nje se sad okupljaju svi moji neprijatelji. A dobro, to za tebe nije važno. Nego, vidi ovu sliku, šta kažeš, a? Samo što ne progovori, vaše veličanstvo. E, to je slika od Đura Jakšića. Da. Rade đaci u kafani. Ručamo. U kafani ručate? Nemamo gde drugo. Mi nismo iz Beograda. Što vi jedete iz jedne ćase, a vi iz posebnih tanjira? A mi što jedemo iz jedne ćase plaćamo jeftinije. Ovo košta 1 groš. Aha. A vi iz imućnijih porodica, vi jedete iz posebnih tanjira. Koliko vi plaćate? 60 para čaršijskih. Sedi! Ko je tražio pol litre crnog? A bre, đaci, javi se ko je poručio ovo vino. Ja sam poručio. Donesi ovo. O, dobar dan, kolega, i vi ste tu. Prijatno. Dođite, sedite. A vi, kolega, pijete i crno i belo vino? Ne. Ja sam poručio crno za vas. Čim sam vas video, znam šta pijete. Znam ja, kolega, da su to đaci poručili. Bože, sačuvaj. Dobro, da vam verujem. Ali ipak sramota je videti đake u sred bela dana u kafani. Tako je. Tražit ću da se oformi đačka kuhinja. Menza. Ja šta sam imao, Tako ja sam pošteno upisao. A čiji onda ovo? To nije moje. Ja nisam nije. Ne, ja sam pošteno upisao što sam... Kakav je to cirkus tamo? Gospodine direktore, đak ne plaća svoje jelo odmah, već svojom rukom u prisustvu gazde upisuje u tefter šta je imao, pa plaća na kraju meseca. Evo vidite, Vasić. Znači, piće danas nismo imali? Je, svašta. Eno Zmaj Jove Jovanovića. Tu su i Milorad Šapčanin, Dragomir Prsak. Vidiš li Milovana Glišića i Janka Veselinovića? Eno Vojislava i Dragutine Ilića, a tu je i Pera Todorović. Tu je i pesnik, lekar, eks-gradonačelnik i ministar Vladan Đorđević. Dame i gospodo, uvaženi gosti, dobroveče. Maturanti prve muške gimnazije odvažili su se da na današnji dan, godišnjicu smrti velikog srpskog pesnika i slikara Đure Jakšića, prirede za vas ovo svečano veče.
prvo će vam se obratiti prijatelj pokojnog Đure, veliki srpski pesnik i lekar, gospodin Zmaj Jovan Jovanović. Kad se slavi pesnik, slavi se njegova besmrtnost u pesmama. Đura Jakšić je dvostruki besmrtnik, jer je i slikar bio. Početkom 50-ih bio sam đak u Beču i nas 4 druga imali smo 2 sobe za stan. U manjoj smo bili Đura Jakšić i ja, ali smo sobe smatrali kao zajedničke, pa je Đura u većoj slikao. I tu sam ga ja naveo na trnovitu stazu pesništva, da na njoj bude naš Šiler. Otad traje naše pobratimstvo, koje se, nadam se, nije završilo ni kad smo ga 16. novembra 878. nas 4 pesnika, Milan Kujundžić Aberdar, Milorad Šapčanin, Jovan Dragašević i ja, u Skadarlijsku ulicu poneli u večnost. Jer čak i da ne postoji onaj svet, naše će pobratimstvo ostati u poeziji. Ja sam za ovo slavljenje Đure ispevao pesmu Svetli grobovi, iz koje ćete čuti sada jedan deo. Bejaste li, braćo moja mlada, da li bejaste vi na groblju kada? Aj, na groblju, na golemu, ta uvek smo mi na njemu. Grobljej zemlja kom se odi, grobljej voda kom se brodi, groblje vrti i gradine, groblje brda i doline, svaka i stopa grob do groba. Ko se osvrne da pogledi, bistrim okom i pogledom, na grobove ove svetle, povesnice dugim redom, mora čuti kako je živo, kroz vekove, kroz maglinu, ded unuku, otac sinu, borac borcu, dovikivo. Gde ja stadoh, ti ćeš poći. Što ne mogah, ti ćeš moći. Kud ja nisam, ti ćeš doći. Gde ja stadoh, ti produži. Još smo dužni, ti oduži. I ti pade, brate dragi. Nisam deco vas dok traje. Jel ti borba bila teška? Pokušajte, milina je. A ko behu oni divi koji su te napred zvali, koji su te ojačali, koji su ti krila dali? To bejahu ideali. Daruj Bože blagoslova da vas združi bratska sloga, zavetnike koji se kupe oko groba Đurinoga.
Događaj Svetoandrijske skupštine od 12. decembra 1858. godine zatekli su Đuru kao učitelja crtanja u privatnoj ženskoj školi. U tim događajima zazvonila je njegova rodoljubiva žica. Jedinu ljubav poznajem ja. Srbin. Sloboda. Svetinja ta. Porodica mu je postajala sve veća, a siromaštvo sve teže. Uza sve, nije bio državljanin Srbije. Tek 30. marta 1870. godine postao je prirodni sažitelj srpski. Sa Srbijom u duši, sa uverenjem da je starinom njen, poreklom od starih srednjovekovnih beogradskih plemića Jakšića, epske braće Bogdana, Dmitra, Stefana, kojima se i zvezda Danica čudi kako dele očevinu. Pesniče Đuro Jakšiću, pesme su ti bile i ožiljci, jer ti je život bio ranjiv. Bio si nam i Bajron, i Šiler, i Petefi. Bio si bard srpskog pesništva, rodonačelnik srpske boemije. Trebala nam je decenija da spoznamo koga smo imali. Ti si otišao, a mi se moramo pitati kakav smo mi to narod kad tvoj porod živi u oskudici. Jesu li nam rod tvoji siročići? Jesu! Na kraju će nam se obratiti pesnik Vojislav Ilić. Ima jedna Đurina pesma koja ovako počinje. Ćutite, ćutite, s perom u ruci steko sam sebi u rodu glas, s krvavom sabljom na bojnoj muci, bolji sam bio, bolji od vas. Mi svi savremeni srpski pesnici dobro znamo ovu pesmu. Na različite načine je primamo i tumačimo, ali je osporiti ne možemo. I ja, Vojislav Ilić, ovde javno priznajem da je bolji od nas. U ime porodice Đure Jakšića, sa kojom sam se orodio, ja se zahvaljujem svim darodavcima podjednako, bez obzira na visinu uloga. Imena najvećih darodavaca neću otkrivati, a među njima je i onaj koji ga je pomagao ponajviše za života. Prostite, čestitam kolega, ovo ste zaista lepo smislili. I ja se slažem. Hvala, kolega Vujiću. Sve najbolje. Gospodo pesnici, bit će mi zadovoljstvo da vas častim jedni piće. Dozvoljavate? Hvala, gospodin. Dobar dan, profesore. Gospodo maturanti, neko od nas mora da napusti ovu kafanu. Gospodine profesore, mi smo, hteli malo da uđemo među pisce. Među pisce Glišića, Veselinovića, Šapčanina, Ilića se ulazi darom, što se vama ne može osporiti. U kafanu ćete s njima sedeti tek pošto maturirate. Dotle možete sedite u dva papagaja, ja tamo ne idem. Slobodni ste. Konobar. Ja ću da platim. Doviđenja. Hej, momci. Daj mi to vamo, daj mi to vamo. Mitroviću. Je li ovo tvoj rukopis? Stihovi su moji. Mnoge su nam nade dali, mnogo šta obećali. A kad su se na vlast svili, rekli su nam aprilili. A ovaj prozni tekst, ovo nije tvoj rukopis. Policija ne podnosi karikaturu. Kad se u novinama naslika svinja, policija kaže to nije svinja, to je Svetomir. Kad se naslika Buda, kažu to je Avakumović. Naslikaju Lisicu, kažu to je Ristić. A najposle, kad naslikaju Prosjaka, svi policajci tvrde da to je srpski narod. Mitroviću, ja jesam političan, ali ja vidim da se misli na prve ministre ove vlade.
Čiji je ovo rukopis? Čiji je ovo rukopis? Znači, Pavla Popovića. Kad ste to napisali? Malo pre kad ste vi ušli. Se napravite važni. U Dardanelima, pred piscima. Sad čuvajte to malo slobode što još imate. Evo ti ovo. Radi ti s tim šta hoćeš. Ali dok sam ja odgovoran za vašu slobodu, to neću da vidim. Alo, Mitroviću. Ni u 2 papagaja neću da vas vidim. Drži. Molim za malo vaše pažnje. Malo pažnje. Pažnja. Obratite pažnju ovde. Šta ti je to? Ovo su beleške profesora istorije Zečevića. Šta će ti? Pa on toliko traži od nas da znamo sve datume, je li tako? Jeste, i davi nas i cepidlači. Jel tako? Tako je. E pa neka danas predaje bez svojih beležaka. Tako je. Spremite svoje datume, dolazi istorija. Sedite. Mi smo prošli put na času nacionalne istorije govorili o kralju Stefanu Radoslavu. Da. Da. Dobro. Dakle, kralj Stefan Vladislav. Radoslav. Bio Radoslav. Oprostite, rekli ste Radoslav. O, rekao sam Radoslav, da. Naravno, on je bio prvi. Radoslav. Radoslav, loš kralj bio, nesposoban. Vladao je kratko, od 1224. godine do 1231. godine. Više su ga zanimala liturgijska pitanja, ali se nije obraćao carigradskom patrijarhu, nego u ovom arhijepiskopu. A patrijarh je tada bio u Nikeji, je li tako? U Nikeji đavo je odneo. Neću ja vas zamarati sad i gnjaviti sa Radoslavom. Posle smrti njegove žene Srpkinje, koja se zvala, on je oženio vanbračnu ćerku Asinovu, koja mu dođe glave. Nezadovoljan time, Sveti Sava na saboru u Žiči predade svoj arhijepiskopski presto učeniku Arseniju. A koje godine to beše, profesore? Molim. Koje godine? Datum? Kad je to? Godine! Kad je predao arhijepiskopski presto svom učeniku Arseniju. Da, ali kad? A datum? Otišao je posle u Palestinu i u Egipat. Ali kog datuma? A kad? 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 Najvažnije je sada da znamo kako je svrgnuti kad Radoslav. Pa kad je to bilo? To je najvažnije. A to se i zna, tačan datum. To prosto interesantno kako se to zna tačno. I dan, i godina, i kad je on svrgnut. Kog datuma? Kog? Koji je to četvrtak? Četvrtak. Januara. Januara 1900. To je najvažnije da znamo, taj datum. On je svrgnut s vlasti, proteran,
pobegao sa svojom ženom u Dubrovnik, a njegov mlađi brat Vladislav je bio bolje sreće. Dok ovaj nije podigao nikakvu zadužbinu, Vladislav je podigao Mileševu. Da. I vladao je od 241. Ne, od 221. On je od Vladislava Cvetko. Ali znamo za nekom. Kolega Zečević, molim. Šta se dešava? Užas, kolega Vujiću. Nisu valjda moji đaci. Ko bi drugi? Ko bi drugi? Nešto nisu znali. Znaju oni na čem nebo stoji. A šta je onda problem? Moje beleške. Nestale su. Moje dragocene, ničim zamenjive beleške nestale su. A nisu valjda matura? Ma samo oni u celoj školi, samo oni u celoj pasioni su mogli da ih uzmu. Ako vi nešto ne preduzmete, ići ću odmah kod direktora Kozarca. Gospodine Zečeviću, a zašto bi oni uzeli vaše dragocene beleške? Zašto? Ja neću da pravim problem. Hoću natrag moje beleške. Nemojte ponovo da pravimo saslušanje celog razreda. Ja nisam tužibaba, ali ako se stvar ne reši mirno, morat ću. Ja nemam reči. Sad je dosta. Sad će da bude, šta će da bude. Gospodo đaci, ja nemam reči. Sejte. Gospodine profesore, našli smo, slobodno recite kako... Petroviću, budi ljubazan, marš u ćošak i ni reč da ne čujem. Ali, gospodine profesore... Ćošak i ni reč. Kako vi kažete? Ni reč, rekao sam. Ja sam samo htio da kažem kako vas razumem. Ti dalje pričaš. Evo, začepit ću. Ja više neću s tobom ni reč da progovorim, da ne ispade da ne možeš da izvršiš moju naredbu. Ja da govorim posle vaše naredbe, pa ne pada mi na pamet. Neka tvoja, Petroviću, bude poslednja. Ajde. Ja sprem tebe ćutim. Taman posla. Ja možda jesam sve, ali nisam toliko nevaspitan. Evo, ja sprem tebe ćutim. I ja sprem vas, gospodine profesor. Marš u ćošak! Dobro, šta se to desilo sa profesorom Zečevićem? Ko je uzeo njegove beleške? Niko! Šta će vama njegove beleške? Pa kako šta će nam? Opet ti. Ja samo da vam objasnim šta će nam beleški gospodina profesora Zečevića, ali ako hoćete ja mogu i da ćutim. Tvoje pretpostavke i matematičke hipoteze dokazuju posle na visokoj školi. Ja sam to već dokazao. Ko je šta? Gospodine profesore, ja potvrđujem jeste dokazao. Popoviću, u ćošak. Dokazao je, gospodine profesore Vujiću. Prodanoviću, u ćošak. Ali stvarno je dokazao. Mitroviću, u ćošak. Dosadni ste. Cviću, gde si krenuo? U ćošak, gospodine profesore Vujiću. Đak Mihajlo Petrović je lepo dokazao da profesor Zečević ne zna ni jedan datum koji od nas tako važno traži. Ceo čas je predavao, a ni jedan datum se nije poklopio sa onim iz njegovih beležaka. Pa da nije tih beležaka, on ne bi znao ni kada je Bastilja pala. Petroviću, zakazu da kupiš knjigu iz istorije za biblioteku. Ja sam već Jaši predao knjigu o demokratiji Tokvil. Sve ti unapred znaš. Kako da se vrate beleške profesoru Zečeviću i kako da mu se vi i ja izvinimo. Ja mislim da će se gospodin profesor Zečević vama sutra izviniti, jer ću mu ja danas poslati beleške iz Zemuna. Iz Zemuna? Pa kao što znate, Zemun je inostranstvo. A poznajući gospodina profesora Zečevića, on će misliti da se za njegove beleške interesuje obaveštena služba moćne Austro-Ugarske. Tako se o profesoru ne govori, a lasu jedan. Ovde radimo na ugledu gospodina profesora Zečevića. Ovoga može kandidovati učenom društvu za akademika. Slušaj, Petroviću, da Bog da ti meni jednog dana bio akademik, pa ćeš morati 3 puta da meriš reči pre nego što ih izgovoriš. Pa ja ću biti akademik. I ja ću. Moguće.
Vrlo moguće. Sve mangup do mangupa. Gospode, hvalim te što si ih podario i umudrio. Jeste li čuli, kolega Vojiću? Za šta? Za moje beleške i Austro-Ugarsku. Znači, nisu ih moji đaci ukrali? Dakle, čuli ste. Pa to zna ceo Beograd, slavi vas. Jeste vidjeli da sam bio u pravu? Jeste vidjeli? Kajem se što sam ih onako napao. I njima je vrlo neprijatno, verujte mi. A vama svaka čast. Ja očekujem sada da budete primljeni u učeno društvo. Mislite? Pa to je logično. U to ime moramo ručati. Ja to radim svaki dan, verujte mi. Ma ne, htio sam da kažem, hoću da vas častim ručak. A gde su te vaše beleške? Volio bih da ih prelistam. U policiji prave prepis, moje beleške će sad postati državni dokument. A, čujem da ima zanimljivih zapažanja oko Bečke bune i Mađarske revolucije 1848. Pa, ja sam jasno izneo svoje zapažanja i viđenje tih događaja. To nije ni malo naivno, znate, nije. Mislite? Da. Mislite, ja? Šta da radim? Ma, nemate vi ništa da radite. Sad vaši beleške rade za vas, a vi samo da uživate u lomorikama. Ja mislim da su zato ovi... Ste vi vidjeli ovo? Ne, izvolite, evo. Ja mislim da su ovi... Da vas čekaju. Čekaju vas, izvolite. Dobro, čekaju. Hvala vam. Kolega, svaka vam čast. Svaka vam čast. Hvala. Kolega, čestitam na otporu carstvu. Čestitam. Mona čestitam. Hvala. Molim vas da vam u ime razreda najsrdačnije čestitam. Hvala. Hvala svima. Ste vidjeli? Mora bih se deci izviniti. Nema potrebe, oni su ponosni na vas. Jel te? A najbolje ćete im se izviniti ako ih najstrože ispitate iz istorije. Tako mislite? Tako. Smijem nešto da vas pitam. A kako da ne? Kako se istorija završava? Hoće li nas ismejati? Kolega Zečević, molim vas. Sačekaj. Taj slučaj s vašim beleškama je mnogo izašao u javnost. Ni mojom zaslugom, ni mojom krivicom. Ponos naroda je u pitanju. Sa najvišeg mesta mi je javljeno da se sadržaj tih beleški više ne pominje. One su postale državni dokument. Državni dokument, ali tajni. Njihov sadržaj, kolega, bi mogao ozbiljno da ugrozi odnose između dve države. Austro-Ugarska je velika carevina, a Srbija mala, tek novo nastala kraljevina. Razumete? Razumem. Idite sad. I ćutite o ovom razgovoru. I šta kažete, profesore, kakve su brizle? Ko duša? Stigo smo i do penzije. I to je za ljude. Na zdravlje. U vaše zdravlje. I da u penziji dugo poživite. Potrudit ću se. Nego recite mi, profesore, rekli smo za vaš odlazak u penziju, pečem jare u Ilovači, je li tako? Dobro. Odakle Ilovača? Kako? Pa nije svaka Ilovača da se u njoj peče jare. Pa, profesore, pa nećete Ilovaču jesti, ješćete jare pečenu u njoj. Hoću jare,
pečeno u Apatinskoj Ilovači. Dobro, de. U redu. Pa tako. Šta će ovo večeras biti? Da li Mokranjac vodi ovu družinu? A vodi Horda, peva. Gde peva? Evo tu odmah iza ćoška. Šta ima iza ćoška? A tamo ima jedna lepa devojka. Jelena se zove. Lepa Jelena? Pa šta? E pa to već morate Mokranjca da pitate. Nije valjda. Jeste, boga mi. Držu. O, Bože. Šta se, profesore, čudite? Pa vi ste valjda svašta videli u životu. Pa ja sam svašta video u životu. Branko Radičević i ja smo pevali duete devojkama ispod prozora. Ali ovaj dovede ceo hor. Sramota što taj Mokranjac bruka čestitu devojku. Biće belaja. I tražit će da oženi devojku. Nego, profesore, gde da nađem tu Apatinsku Ilovaču? U Apatinu. A, pa profesore, pa gde je Apatin u Austrougarskoj tamo? Pa posadi momke nek donesu. Skuplja dara nego jare. Ja ću da platim troškove. Nek donesu šafolj Ilovače i nek donesu obavezno balon banjske vode. Jel važi? Važi. Eto je.